Otvorena pozornica Kulturno-obrazovnog centra Šid nakon duže pauze ponovo je bila mesto zanimljivog događaja. Tačnije, sinoć je održana proba za takmičenje Srbija u ritmu Evrope. Ove godine na festivalu učestvuju deca iz 24 grada širom Srbije, a grad domaćin biće Vranje. Ovom prilikom saznali smo kako teku pripreme. Naravno da sam zadovoljan, s obzirom da u ovoj fazi rada mi postavljamo koreografiju, razrešavamo eventualno neke dileme vezano za tekst, vezano za muziku i vokalne pripreme naravno sa Nikolom teku, tako da sve protiče baš onako kao što smo planirali. Bila je pauza, da li su se snašli takmičari? Naravno, mi smo, iako je ova nemila situacija bila, mi smo bili sa našim kandidatima, smo bili konstantno u kontaktu i oni su nam slali klipove, pevanja, kolegi su se sa plesačima čuli vezano za koreografiju, da li su imali neku ideju za kostim. Naravno, mi smo ova dva meseca bili vrlo produktivni, nismo naravno dozvolili da nas previše poremeti ova situacija, iako nismo možda fizički bili sa našim decom, mi smo na vezi bili stalno sa njima. Šid će predstavljati talentovani solista Nikola Kitić pesmom Soldi, a koju inače izvodi italijanski pevač Mahmud. Scenski nastup upotpuniće plesna grupa koja vredno vežba pod budnim okom koreografa Aleksandra Markovića. Za uspešan nastup na takmičenju među jakom konkurencijom veoma su važne instrukcije mentora. Pa mentori su super, mnogo mi znači to što oni nama pomažu, daju nam nove savete, kako da drugačije pevam, kako da se ponašam na sceni, društvo je super, ekipa je super, svi su veseli, pozitivni, svi su super i meni je ovo baš super show. Kakva su tvoja očekivanja? Pa ne znam, daću sve od sebe da predstavim Šid u najboljem svetlu, da budem najbolji što mogu. Takmičenje Srbija u ritmu Evrope trebalo je da bude održano u junu, međutim, odloženo je zbog aktuelne situacije i zabrane okupljanja stanovništva. Iz tog razloga datum događaja još uvek nije određen. Kako smo prilikom razgovora sa muzičkim direktorom saznali, ove godine vladalo je izuzetno veliko interesovanje mladih za učešće na ovom takmičenju. Ja se stvarno trudim da... To stvarno ne zvuči kao neka floskula koju mi stalno ponavljamo da je svake godine konkurencija sve veća i veća, ali u ovoj godini je stvarno to slučaj, jer kada smo na kraju podvukli crtu, kada smo izabrali sve kandidate i kada sam ja ponovo pregledavao snimke pevanja, kada smo gledali snimke igranja i sa audicije i sa proba, pošto naravno prikupljamo materijal kako bismo pratili i planirali dalji razvoj naše dece, shvatili smo da je ovo stvarno najjača godina što se tiče ritma Evrope godinama unazad. Tako da bit će oštra konkurencija, ko će pobediti, ja stvarno ne mogu ni u naznaci da pretpostavim, tako da bit će ljuta borba, ali naravno nagrada je ipak prelepa, tako da eto jedva čekamo. Takmičenje Srbija u ritmu Evrope za sve učesnike predstavlja novo i veoma lepo iskustvo, kao i priliku za druženje i upoznavanje. Pobednika očekuje atraktivna nagrada, a to je putovanje u evropsku zemlju čiju pesmu izvodi prilikom takmičenja.